U Kostolcu je u prostorima Uluk Arta otvorena 10. putujuća međunarodna likovna kolonija otvorenog srca i prijateljstva. Prisutna je besedom i premijernim izvođenjem himne Kostolcu pozdravio narodni umetnik i zdravičar, počasni član Uluk Arta Milija Radivojević Baja. Evo nas u radosti okupljeni jubilarno 10. put na međunarodnoj koloniji putujućoj otvorenog srce i prijateljstvo. Dobro došli ovoj koloniji, dobro došli našem Kostolcu, rudarskom gradu na Dunavu. Radujemo se svi, a posebno građani Kostolca, što ćemo se družiti sa ljudima kojima je Bog darivao treće oko i šesto čulo. Mala varoš kraj Dunava, selo me je svetu znana, od Iskona i Rimljana, a i ovih naših dana. Zatim se obratio predsjednik udruženja Željko Stojićević. Danas otvaramo 10. jubilarnu putujuću međunarodnu likovnu koloniju. Nalazite se na bivšoj železničkoj stanici u Kostolcu. Nekad su se ovde čekali vozovi koji su vozili po celoj Srbiji. Ovo mesto ovde mi smo pretvorili umetničku radionicu. Neki su ovde prvi put i doživjeli su ovo mesto na neki drugi način. Nemamo vozove, ali imamo odlične i dobre umetnike. U ovom prostoru se vrši edukacija dece, omladine i starih. Ovde mi, kao neki koji igraju šah, imaju neki hobi, tako mi ovde pravimo naša druženja. Ovaj prostor, ove umetničke radionice, svako od vas može da koristi ako želi. Javi se, treba mu umetnička radionica na 5 dana, 10 dana, on je uvijek ovde dobrodošao, vidite i sami, imamo ovde i kupatilo, i kuhinju, i smeštaj. Znači, svi umetnici su iz cele Srbije ovde dobrodošli. Ja mislim da je ovo jedna predivna ideja, da je jedan veliki poduhvat ovo što mi radimo i da je ovo za svaku pohvalu. Voleo bih da srodna udruženja koja imaju neku ruiniranu zgradu ili objekat, budu primjer kao i mi da nastave našim putem, da ne dozvole da ta zgrada ili objekat propadne, nego da ga pretvore u jedan lep hram lepih umetnosti kao što smo i mi uradili. Želeo bih da vam svima poželim dobrodošlicu i lep boravak u našem mestu. Kostolac je rudarsko mesto, malo, ali ima veliko srce, zato se naša likovna kolonija naziva Otvorenog srca i prijateljstva. Ja se nadam da ćete svi sklopiti neka nova prijateljstva, da ćete poneti sa sobom lepe utiske iz našeg mesta, a mi ćemo da se potrudimo da budemo dobri domaćini. Sam čin otvaranja jubilarne kolonije pripao je direktorki Kulturno-sportskog centra Kostolac Jeleni Šamanc, koja se ovim putem zahvalila udruženju na uspešnoj saradnji i poželjela im je još puno kolonija.